Za pripremu mekika potrebni su nam sljedeći sastojci: pola litre mlake vode, 5 kašika ulja, 1,5 kašikica soli, 1 kašikica šećera i 1 kvasac. Brašno koristim tip 400, meko brašno. Brašno od proizvođača naše zrno mi se pokazalo najbolje, već sam dosta peciva pravila od njega. Koriste se za fina peciva, kolače, mekike, kore za pitu i ostalo. Tako da probajte ga. Mekike se prže u dubokom ulju, tako da vam je potrebna malo veća količina ulja da bi ispržili mekike. Uglavnom je to oko 400 ml ulja. Posudu izmržite kvasac. Dodate kašikicu šećera. Dodate 5 kašika ulja. To je 100 ml ulja. Dodate vodu. Malo izmiješati da se šećer istopi i kvasac da se rastopi. Brašna dodajete pomalo. Potrebno je oko 700 grama brašna. Prvo malo izmutite, zamesite na ređe. Pa onda polagano dodajete brašno koliko treba. Dobijete ovakvu gustinu, onda ga izradite dobro da bude glatko i da se pojave baloni. Pa ga ovako prema gore, znači vučete testo prema gore, prema vrhu vangle, rubovima. Znači nikako ovako da ga odmah počnete mesiti, da odmah dodate puno brašna, onda mekike neće biti tako baš vazdušaste i lepe. Znači prvo ga dobro izlupite rukom. Nema potrebe dugo, to brzo bude, evo, za minut jedan. Sve pokupite sa strane. Dok je ovako još ređe i mekano, dodamo kašikicu i po soli. E sad dodajemo još brašna koliko je potrebno da se zamesi i da se formira lopta. Dodamo malo ulje na ruku. I ostavimo naše testo prekriveno na toplom da nakisne oko 30 minuta. Testo nam je naraslo. Radnu površinu
pospite malo brašno. I sada blago premesite. Razvučete oklagijom. Testo je debljine prste. Sada isečemo malo nož, umočite u brašno da se ne lepi testo za nož. Sečete na manje komade. I po sredini svaki zasečete. Malo ih razmaknite da se ne zalepe jedno za drugo. Ovako isečene mekike ostavite na stolu da odstoje još jedno 10 minuta pa ih onda pržite. Dok mekike nam narastuju na stolu, ja sam stavila ulje da se zagrije i pripremila sam jednu tepsiju gde sam obložila sa salvetom. Tu ću da slažem pečene mekike da upiju masnoću. Ako vam se mekike lepe za ruke, malo prste obložite sa brašnom i krećemo da pečemo. Znači, uvek stavljamo gornju stranu prvo da se peče. I pokrijemo poklopcem. Nam je donja strana dobro porumenila, sklonimo poklopac i preokrenemo naše mekike da se peče i druga strana, ali više ne stavljamo poklopac. Evo, lepo porumenilo i sa druge strane. Izvadimo na papirni salvet da se odseli od viška masnoće. Mekike su inače kada se tek ispeku, korica im je onako tvrda dosta, ali s vremenom posle par minuta veoma omekšaju.